apsolutno nemamo bilo kakvu zvaničnu informaciju, da kažemo sve do čega mi možda možemo da dođemo, nisu informacije koje stižu bilo kakvim zvaničnim kanalom. I veoma je teško raditi, potpuno razumijem, veoma je teško raditi kad nemate ni uvid u, da kažem, forenzički materijal, niti u procesne radnje bilo koje, niti možete da sprovedete neku procesnu radnju na terenu, naprosto to je veoma teško. I zato insistiramo svakoga dana. Za nas je važno da državni organi Republike Srbije budu uključeni u istragu. I mislimo da bi to pomoglo da se brže uhvate ubice. Da li je to svima u interesu, vreme će pokazati.